sasvim. Ne, ono ide na stand-by i manje se troši baterija. To. Radili smo krle ako ne srebi neko. Gdje Ramić? Jedan stav, puši. Žena baca ovako, ali TV ovako konzerve prazne u kantu. Ali iz džepa, da bre, ovo bucla, brate. Ali ovako iz džepa vadi, znaš. Iz džepa? Ode u parku je. Pa nije, to je gospođa. Ljubav lepa, ja tebe ako da će vatam krupno ovaj kad dolazi, kako ću njega dovati bez? Jeste, zalično kad kažu ljudi, ono kao, nešto je lako. Pa vidi da upatiš malo ovaj deo ovdje. Ne, ajde dalje. Ne, njega ne hvataš sad uopšte. Da, on nije sad u kadru. On treba samo da priđe poslije kad pri mom završetku, razumeš, četvorke, on dolazi i podrije se samo... Ajde probamo, braći, pa ćemo da vidimo šta smo radili. Ajde. Pusti kasno. Trebam za spokoj tražu, žrtvu je drago za dražu. Ovo su priče o sreći, izumirana svaka briga. Ti si moj diga, za tebe sam otvorena knjiga. Kratke su noći za priče ove dugi. Kipa se oženio, zimanje je zbog sudje, po potpunima tuđi. Aj ti izola, srži se puta pola, žena želi doma. Sam li govorim bez vode, tuđem pustinju, kuda mi zove. Kratke su noći, ti si moj diga, za tebe sam otvorena knjiga. Govorim bez vode, tuđem pustinju, kuda mi zove. Ovo je okej. Znati reći. A? Nisam ne znam zbog čega. Nije da reći. Svako organže, svakim kanom, Što, brate? Furna je pesma, sporediti se daš. A brate, pusti ga materije, znaš. Znaš mu njo, pusti ga samo na Vugli nek bleji, tvoj. Samo ga zabavam. ovih dana dosta razmišljam jer zabadam često. Upali svetlo jer zabadam u mraku, večeras je cirka bajblin. Ovamo da hvataš ovo. Daj da vidim samo to na sekundu. Da, daj samo da vidimo, brate. Ne možeš da znamo vidim. gdje je greška, Daj na sekundaru, opušteno. Evo da vidiš, bre. Braza. Ako ima postaveć kada me drži. Ne možemo da iskoristimo ono lepo. Gio Pass. Gero Pass. What's up? Ajde. Aj ti izola, pešiste puta pola, žena želi doma, da više sve ne doma. Ne vidim, ipak slušaj moje priče. Iz Kairo ti u Kairo živim život jedan. Često ga cenim samo kada sam sjeban. Da, ludilo stvar. Večera ću I on je počeo. I onda smo drugi dio morali improvizujemo, brate, nešto tu se nije slagalo. Pali telefon jer mora da se javlja, dosta ljudi je palo pa je potražnja manja, kraj je pun žandara je i puno šljama, slike obojene uz pomoć milja kovačkih dama, starijih i mlađih nasmejanih bez ilu. U neviđenom leru, u velikom sam trošku, stojim na ćošku i ispijem pljosku. Pušio sam ganđu, neku mnogo lošu, zaboravio usput da pokupim poštu. Ortak je u sosu jer se radi po nosu. Kosu!
Ovi momci što stoje na ćošku, lemurčina sad kosom ušte kod su tri u kosu. Na ćošku kod beogradske crtači su na mosu. Kešu što su slobodne misli, društveni sistem na mene misli. Stil soprano, da niste pisli, drti biznisi, bit će nam čisti. Uvađu se kilo, u prolazu prolaznike počastimo dimom. U poslu smo sa butrom, u dilovi smo s rijom. Svaki ćošak krasi, jedna gajba s pivom. Na uglu sveće se ortaci, dileri, drugari stari. Pajdoma na travi, prostitutke, klike, žandare. Stare narkomani, bani, stani, čadi. Nezivani narko... Srećne preporuka, isporuke, ispod prvih ruka. Ugašene veze, počistila je kuga. Daj treću. Ne, ovaj bolji, čekaj, čujemo. Iskoristim priliku na trotoar da sednem. Ni istočna, ni zapadna strana nisu srećne. Preporuka, isporuke, ispod prvih ruka. Ugašene veze, počistila je kuga. Ajde bre, ovaj tekst. Ostaje ovaj sigurno. Da, samo da ga odrpujem, aj. Stil soprano, da niste pisli, drti biznisi, bit će nam... Daj brate, Duan. Priliku na trotoar da sednem. Ni istočna, ni zapadna strana nisu svesne. Preporuka i... To nije istočno i zapadno, ajde lepše. Istočno i zapadno. Soprano, da niste pisli, drti biznisi, bit će nam...